Srbija među šljivama. Srbija među šljivama. Srbija među šljivama. Poštovani gledalci i slušalci, dobar dan. Ja sam Aleksandar Mihajlović, a vi ste u emisiji Srbija među šljivama. I danas ćemo imati aktualne teme, vruće teme. Pokušat ćemo da odgovorimo na pitanja da li je Trump trenutno privremeno sklonjen ili se sam sklonio i zbog čega. Malo ćemo analizirati i onaj sporazum do koga je došlo u Vašingtonu. Mnogo diskusija, mnogo rasprava je bilo na tu temu posle sporazuma do danas i još uvek se vode, a razgovarat ćemo i o nekim aktuelnim pitanjima vezanim za Kosovo i Metohiju, migrante i reču ona pitanja koja su najbolnija za Srbiju. Dakle, u ovom momentu je u čitom svetu najaktuelnije, najzanimljivije da je Trump dobio koronu i njegova supruga Melania, da su ustanovili da su pozitivni i neposredno posle izjave da nemaju simptome, da sve ok, dobija se informacija, pod hitno su prenele sve agencije širom sveta da je Trump prebačen u bolnicu 30 dana pred predsjedničke izbore u Americi. Dakle, kada se zahuktava kampanja, kada trebaju da se održavaju mitinzi, kada treba da se govori o programu, da se napada program protivnika, Biden je najizbiljniji kandidat tu i jedini izgleda, onda odsustvovati sa svega toga je veliki hendikep. I sada se pojavljuju raznorazna pitanja sa mnogih strana i pokušavaju mnogi da odgovore na to pitanje, da li je u pitanju stvarno korona, kako to odjednom, kako nije onda u nekom poslovnom karantinu i njegova supruga, i da li se Trump sam sklonio i zbog čega ili je sklonjen i zbog čega. Gde idu te spekulacije? Spekulacije idu u pravcu, znate da smo do sada više puta razgovarali, više puta ste čuli i na drugim medijima, i pisanim i elektronskim, da je u ovom momentu možda odlučujuća bitka, da je svet na raskrsnici, da li će dalje putem globalista ili će putem suverenista. U svakom slučaju, dalji put na čelu sa globalistima vodi u novi svetski poredak i vodi u mnogo nepoznanica širom planeta. Jer ako u tom osnovnom, težišnom, temeljnom programu novog svetskog poredka stoji da se za 80% smanji svetska populacija, to znači da će biti ratova, da će biti jada, da će biti svega i svačega, a ponajmanje demokratije i ljudskih sloboda. Na drugoj strani su suverenisti koji žele da sačuvaju nacionalne identitete, da sačuvaju svoje države, da imaju punu samostalnost, da sarađuju u dobroj volji i dobroj meri sa svima koji žele da se ravnopravno sarađuje. A opet, jedan od posebnih na tom planu je i Trump, koji je suverenista, ali mi kažemo globalističkog tipa, da je Amerika vodeća u svemu. Tu mu je proradio onaj instinkt biznismena. Dugo se pripremala akcija konačnog obračuna jednih i drugih i negde je provaljeno, procurilo, kako se obično u novije vreme kaže, da je Trump taj koji treba da završi posao sa globalistima, sa satanistima i sa svima koji pljačkaju sve čovečanstvo, ne gledaju na patnje, ne gledaju na muke, koji izazivaju boleštine, ratove, da bi došli do nekog profita. Kolike će štete imati drugi, to njih ne interesuje. Dakle, ako je to u pitanju, onda povlačenje zbog korone, bilo čega, Trumpa može da znači da je u pitanju negde pred izbore početak akcije koje treba da se završi u nekoliko dana da bi se dobili odlučujući poen. Jer neizvesno je šta će biti na izborima. Ako Trump ne pobedi, to što je priprema navodno godinama za ovu akciju pada u vodu,
čitava akcija pada vodu, kako se o tome već govori, kako se zna, Biden i globalisti bi učinili sve da potpuno razbiju tu mrežu i minimiziraju mogućnosti, kompromituju kompletne pripreme koje su trajale verovatno decenijama. Dakle, možda je poslednji trenutak da se nešto uradi, jer posle toga više neće biti ni prilike. Ukoliko nije to u pitanju, već je u pitanju da globalisti žele da sklone opasnog Trumpa, onda su to neke druge igre u pitanju. Jer može biti da je inscenirano da ima koronu, da mu je rečeno da treba da bude zaštićen, da odleži 14-15 dana u karantinu, da bude pod kontrolom u bolnici. Tu se govori da će on eksperimentalno da proba novu metodu lečenja, novu terapiju upravo za COVID-19 i da spreman, moćan, otporan izađe na izbore kada je najpotrebnije, jer šta ako se desi nešto tako pred same izbore? Onda više tu nema ni vremena ni prostora za popravke. Spekuliše se da ako bude stavio respirator ili nešto slično, da verovatno neće ni izaći iz bolnice. Mi možemo da nagađamo, možemo i dalje da spekulišemo. Ja sam više za onu prvu varijantu, da se sam sklonio, da nešto predstoji, ili čak i ako ne predstoji u ovom trenutku, jer mu treba možda sigurniji oslonac u svim polugama vlasti, sada mnogi nisu ni na nebu, ni na zemlji, jer on nije potpuno demontirao prethodni sistem vlasti. Dakle, dovoljno je da neka poluga zataji, da akcija propadne, jer očekuju da će možda da izgubi, pa da se ne bi previše zamerali drugom kandidatu. Dakle, moguće je da čeka konačni ishod, da želi da dobije odlučujući poen, trojku u poslednjoj sekundi, a to je, sigurno bi bilo ocenjeno u svetu kao velika hrabrost, veliki uspeh, da posle svih ovih sporazuma koje ima na Bliskom istoku i na Balkanu, sam sebe podvrgne eksperimentu u lečenju od trenutno najveće pošasti na planeti, bar se od nje izaziva najveći strah, iako ne nosi najviše žrtava, mnogo više žrtava na zemljskoj kugli u saobraćaju od kancera i od mnogo čega drugog, od zagađenja svih vrsta, nego li od korone, ali to je izazvalo, trenutno izaziva najveći strah, verovatno iza tog straha predstoji neka druga akcija. Dakle, on sa time da će isprobati eksperimentalno neku novu metodu lečenja i praktično otvoriti put lečenju građana, dakle, rizikuje lično predsednik države, velike države, jer to možda bude i neuspešna terapija, ali eto, ima veliko poverenje, onda će to biti ohrabrujuće za sve građane i reći će, e, to je pravi predsednik, taj zaslužuje da nas vodi, on je bio spreman da sebe žrtvuje, da bi nama obezbedio i pokazao i dokazao da je u pitanju terapija koja će nas voditi u zdravlje i u lepši život. Dakle, oko toga će biti još reči, mnogo govora, posebno ovih dana trebamo da očekujemo najburnije događanja. Vidjet ćemo kako će protivnički kandidat da iskoristi ovaj trenutak i da li će ga iskoristiti ili možda neće moći i umeti da se snađe u ovoj situaciji. Mi smo budni, pratimo i imat ćemo mnogo toga još na tu temu da kažem. Pa neka bude za sada o tome toliko. Šta je posljednjih nedelja zaokupljivalo ogromnu pažnju i naše svetske javnosti? Pa sigurno je ono što smo u najavi rekli, sporazum u Vašingtonu. Svi se slažu sa činjenicom da je do tog sporazuma došlo jer je moralo da dođe. Nijedan pregovarač iz Prištine i Beograda nije smeo da dozvoli luksuz da dođe da nešto ne potpiše, jer to bi bio šamar Trumpu pred izbore koji se ne prašta. I šta je to potpisano? Za sada još uvek, iako se misli da nam je sve jasno, ima mnogo nejasnoća i tek će vreme da pokaže ko je u pravu. Sa jedne strane, mnogi govore da je taj sporazum potpuni promašaj,
Na drugoj strani, oni koji su potpisali hvale da su uspeli, hvale jedni i drugi, kritikuju i jedni i drugi, da se ne dosete vlasi narod ko je u stvari potpisao nešto loše. U svakom slučaju izgleda da su svi potpisali nešto loše, ali mnogo više, rekli bismo, Beograd. Zbog čega? Tu su na mala vrata provučene mnoge stvari. I pošto smo o tome govorili već više puta i detaljnije, posebno u onoj emisiji kada je bio gost bivši sudija Vrhovnog suda Srbije i koji je bio tada Zoran Ivošević na godišnjem odmoru, ali je prihvatio da se obrati našim gledalcima i slušalcima, onda je sada dovoljno da neke stvari samo kao siže damo i podvučemo. Pa šta je to što se isticalo kao najveći sporazum i najveći uspeh u Vašingtonu? Taj ekonomski deo, kažu, to je nešto odlično, to će nešto što će doprinuti razvoju Srbije, razvoju regiona, povezivanju, a kada se ekonomski neko povezuje, onda su tu i političke teme, onda su tu i mostovi za rešavanje političkih problema i sve u svemu, oni koji su tamo bili, se hvale da su radili velike poslove, posebno naša delegacija za državu. Međutim, možemo reći da je taj ekonomski deo, ako se to obistini, kako mnogi i ekonomisti govore i kako se to posle jednog trezvenijeg razmatranja može da zaključi, i katastrofalno. Jer mi smo se obavezali da gradimo komunikacije železničke, putne, avionske linije do Prištine i dalje do Drača. Sa čime? Sa kojim parama? Sa kreditima. Pa kome ćemo mi da radimo te putove i komunikacije? Koliki su interesi naših građana da idu autoputem, da idu železnicom, da idu avionom do Prištine, da idu do, ne znam, Drača ili do Tirane? Dakle, kolika su interesovanja da vredi da se ulože milijarde i milijarde evra, da se narod zaduži i da brojne buduće generacije to otplaćuju? Pitanje je da li tu ima nekog interesa ili je to interes samo NATO pakta i oni koji pljačkaju kosmet da bi lakše i brže odvlačili enormna bogatstva sa tog prostora i sebi priuštili veći profit. Pa preko Luke Brač, da ne idu preko Bara, jer sada se tamo promenila situacija, pitanje je koliko bi sve to što odnose moglo da ostane tajno. Dakle, grade se komunikacije, zadužuje se Srbija, a ne znamo iz kojih i čijih interesa. Da li je to možda otvaranje brži puteva za dolazak migranata, za bržu kolonizaciju Srbije, za bržu promenu demografske slike? Dakle, to je mač sa dve oštrice. Spominje se mali Schengen kao nešto vrhunsko, međutim, sama činjenica da je ovim sporazumom, koji su navodno potpisali posebno Beograd sa Amerikom, posebno Priština sa Amerikom, ali Grenal je javno saopštio da to direktno nije bitno da li su na istom mestu, isto vreme ili na istom papiru potpisali, ali sporazum između Beograda i Prištine, dakle između Srbije i Kosova kao nezavisne države, ali ako je tamo jedan od uslova, jedan od dogovora da Kosovo uđe u mali Šengen, pa se to obrazlaže time da će se obezbediti i tom regionu, našem regionu u Srbiji, bolja sutra ekonomska situacija, socijalna i svekolika, onda mora da se kaže da prihvatanje ulaska kao posebnog entiteta, kao posebne državne celine u mali Šengen Kosova, pokazuje da je direktno, ne samo indirektno, Srbija priznala tu kvazi državnu tvorevinu. Da je priznanje došlo na mala vrata. I da to samo uvid i ono ozvaničenje tog čina, jer se već jako dugo govori na temu kompromisnog rešenja, razgraničenja, to znači podelu Srbije. Podela Srbije ne smije da se desi nikad. Jer bilo kakva podela po bilo kom šavu, po bilo kom delu Srbije ili na bilo kom delu, znači uvođenje Srbije u nove podele, u nove kompromise, u nova razgraničenja i to bi značio sutra kraj Srbije. Ko to sme da rizikuje? Ko je taj predsednik, vlada, skupština? Ko je taj narod? Koja je ta generacija savremenika koja sme sebi da dozvoli luksus da uništi
budućnost brojnih, brojnih, brojnih budućih pokolenja. Ne sme niko. A da ne bude od istorije i od sadašnjosti okarakterisan kao veleizdajnik. Ne običan, nego veleizdajnik. Dakle, ne sme niko. Dakle, na tu temu mora da se stavi tačka nijednom šavu Srbija ne sme se deliti. Može da se da jedan najviši stepen autonomije, da sami izaberu status nacionalne manjine u bilo kojoj državi po njihovom ustavu, gde misle da je najbolje rešeno, i na to da se doda i još nešto plus. Dakle, neka prepišu iz američkog ustava, francuskog, engleskog, nemačkog, bilo kog od onih koji tu žele da budu mirođi u čorbi i u podeli Srbije, neka se to rešenje za njihove nacionalne manjine prepiše, ako misle da je to najbolje, a Srbija će onda dodati još nešto plus što ni oni nemaju. Tako da nigde nema boljeg rešenja. Ali razmišljati o podeli Srbije i tu pričati prazne priče i bajke kako je to pogrešno da bude zamrznuti konflikt i tako dalje, to nema veze sa životom. To su demagogije, to je politikanstvo, to je priprema terena da se Srbija podeli. Dakle, nema pardona, podela Srbije je ad acta. Ad acta. Ako neko misli ozbiljno državi, narod i budućim pokoljenjima. Ako ne misli, onda to treba otvoreno da kaže. Ako je stisnut uza zid, pa nema kud, ucenjen, uslovljen, da obećanje, pa ko će da drži reč, neka se na vreme i na lep način, kulturan način povuče. Evo, možda i Trump izabrao način da se povuče i da nekako stvori alibi zbog čega je sutra izgubio izbor. Eto, bio je bolestan, nije mogao da učestvuje u raznim kampanjama. Dakle, mogu da se vrše razne spekulacije i ovo oko Trumpa, ali i oko bilo kog suverena u bilo kojoj državi. Dakle, na tu temu, šta je postignuto, šta je potpisano u Vašingtonu, mi ćemo tek kroz ovaj naredni period, ne mnogo dalek, da i stvarno osetimo. Evo, prvo po tom ekonomskom pitanju, smatramo, ja lično smatram da nije dobro urađeno, da ćemo tu da se zadužimo, da će to brojne generacije da vraćaju, da će da bude nastavljena pljačka penzionera, mladi, porodilje, svih redom, da ćemo imati mnogo problema, mnogo šupina u obrazovanju, u zdravstvu, kod vojske, policije i tako dalje, ali da će žrtveno jagnje ili žrtveni jarac da bude penzionerska populacija, od koje se i tako preko 340 miliona evra pljačka svakog meseca i dan danas. Preko lažnog boda i na razne druge načine, a pljačka se imovina koja je kupljena, koja treba da oplođuje fond. To sigurno ne vodi boljem životu sutra i rasprodaja banja i svega koje su građeni iz tog fonda ne vodi nigde do bedi, jadu i čemeru. A dovođenje subvencionisanih, takozvanih stranih investitora je samo legalna kolonizacija i bacanje velikih para bez ikakve koristi za Srbiju. Bez ikakve koristi za Srbiju. To ćemo danas po nekim pitanjima samo analizirati, jer nemamo vremena, to zaslužuje i posebnu temu i posebnu emisiju. Ono što je dalje tamo potpisano oko Jerusalima, izmeštanja ambasade i tako dalje, to je takođe velika greška, tu se direktno gazi po rezoluciji 748 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, gubi se moralno pravo da se zahteva realizacija rezolucije 1244 koja se nas tiče. Opet je tamo po pitanju ekonomije jako sumnjivo ono što je potpisano oko 5G mreže i koje su to sumnjive firme, sve je to na neki način između redova vidljivo da je usmereno protiv najvećeg proizvođača telekomunikacionih uređaja i sistema iz Kine, da je to direktno zabadanje velikom prijatelju u svetu, jednom od retkih tog tipa i tog nivoa prsti u oči, da se po pitanju i svega što se govori o gasu, gasovodu i tako dalje, zabadaju prsti u oči Rusiji, ali i sama činjenica da će da se razgovara o podjeli gazivoda, vode, resursa, energetskih potencijala i tako dalje, gde je Nemačka najviše zainteresovana, to govori da smo spremni da delimo i da onima koji su trgovali ljudskim organima Srba damo za nagradu najveća srpska bogatstva. Jer, eto, to su tako uspešno radili kao niko do sada u istoriji čovečanstva, u istoriji Srbije i Srba, pa neka im je to za nagradu, za sećanje.
Sve u svemu, kada podvučemo crtu, možemo imati jedan od zaključaka da smo potpisali bržu kolonizaciju i podelu crkve, što se ne sme dogoditi. Ne sme se dogoditi. O čemu smo danas još hteli da govorimo? Pa, možemo slobodno reći da je u dobroj meri naša država uzurpirana i privatizovana. Kako? Da li imamo vladu? Nemamo. Da li imamo Skupštinu Srbije? Nemamo. Neko će da kaže, pa kako, pa jedno pre izvesnog vremena su potvrđeni mandati svih poslanika. Jesu. A da li imamo Skupštinu? Nemamo. Da bi Skupština bila funkcionalna, da bi mogla da ispolji svoj puni kapacitet u tom zakonodavnom smislu, mora da ima predsednika, mora da ima potpredsednika. Da li je izabran predsednik? Nije. Da li je izabran potpredsednik? Nije. Da li je izabrana vlada? Nije. Da li je izabran mandatar? Nije. Pa, ko onda u ovom momentu najsudbonosnijem za Srbiju ima sve konce u rukama i odlučuje o životu i smrti, o opstanku ili raspadu, rasturanju Srbije? Jedan čovjek, predsednik Srbije. A šta on radi? On se hvali i kaže, mogu da sačekaju vlada, skupština i država, jer ja moram da ostvarim svoj dečački san, da završim trenersku školu za košarkaše. I sada mi moramo da gledamo sa strane, da aplaudiramo, da se molimo Bogu da ne pada na ispitima, da položi, da bude sutra dobar trener, jer ko zna, možda će i celu naciju da postroji, da igra košarku i da budemo dominantni na tom planu svetu, kao što smo nekada bili. Dakle, vlada nije toliko bitna, to da li će se sutra država raspasti ili ne, to može da sačeka, jer škola za košarkaškog trenera je preča stvar. Ne zato što je to sad u momentu izbilo prvi plan, nego što je to ostvarenje jednog životnog dečačkog sna. A on ima prioritete i prednosti u odnosu na bilo šta drugo u državi. Dakle, naša država u ovom momentu zavisi od jednog čovjeka. A mi gledamo realitije, mi uživamo, mi žvaćemo po celi dan šta je ko u realitiju rekao, kao šta je uradio, ko je koga nešto pitao, i to nam je društveni život. To nam je kultura. I vodimo abrove, kakva će vlada biti, ko će biti, pojavljuje se tu na stotini imena za buduće ministre. Kad pogledaš, analiziraš, izmeriš koliko su teški po pitanju kompetentnosti, znanja i svega umeća, lagan bi taj tas bio, ne bi bilo problem to izmeriti, ali govori se kako će to biti velike rekonstrukcije u vladi. U ovom momentu Srbija je veliki problem. Ništa u Srbiji ne funkcioniše. Samo u hvalama, u bajkama da. U praksi, u stvarnosti ne. Ni po pitanju ekologije, ni po pitanju demografskih problema, ni po pitanju ekonomije, ni po pitanju pravosuđa, to je katastrofa, to je više od katastrofe. To nije pandemija, to je i pandemija i akcidentna situacija i 10 drugih epidemija istovremeno. To što je u našem pravu, to je katastrofa. Kada jedno se bude o tome počelo otvoreno da govori, pa narod i svet će da se krste. Svet se već krsti. Jer toliko i takvi predstavki dobijaju Evropski sud za ljudska prava u Strasburu, da jednostavno ne mogu da veruju da je to negde u praksi. Samo zbog toga stanje u našem pravosuđu, u funkcionisanju pravne države i pravne sigurnosti građana, mi nećemo ni za 777 punih godina ući u Evropsku uniju. A to nam nije ni pravi put, ni pravi cilj, osim lažni i nekih grupacija koje tu vide neke interese, ali narod i država u momentu nema interesa da ide putem ka Evropsku uniji, jer je ona neiskrena prema nama, lažljiva je prema nama, ona nas komada, ona nas ruši, ona nas ubija, ona nas truje, ona nas pljačka. I tamo nemam šta da tražim. Osim
dobrovoljno prihvatanje jarma ropstva. Pa da li nam je to cilj? Dakle, država je u ovom momentu, možemo slobodno reći, privatizovana i uzurpirana i ne može da obavlja svoje normalne funkcije. U tom sporazumu iz Vašingtona govori se da je bila i tačka o kojoj naši ne govore, da će da Trump pomogne građanima Srbije, da će svi dobiti po 1000 dolara, a to je negde 8 milijardi dolara, ako uzmemo da nas je 8 miliona da zaokružimo, i to nije ni slabo. Pa je se četvoro, petvoro članu policu dobije 4-5 hiljada dolara, pa to nije malo. Ali o tim parama se ne govori, ali se maše nekim velikim parama i investicijama koje će Amerikanci da daju. Da li su to te pare? I zašto će da idu te investicije? Da li će da idu za subvencije? Za uvoz kolonizatora? Ili za šta drugo? Jer da je naša ekonomska politika promešana, amaterska, govori i onaj podatak koji ćemo ponovo istaći, o kojem smo govorili više puta, da je nedavno Henkelu, jednoj velikoj svjetskoj firmi, bogatoj firmi, dato 144.000 evra da zaposli 100 radnika da proizvode osveživače za toalet. 144.000. Znate kakvi su tu su ti ugovori? Da, moraju da imaju primanja u visini minimalca uvećano za 20%, znači da imaju negde to bruto 500 evra mesečno i da najmanje 2 godine ne mogu da ih otpuštaju i tako dalje. A pa i se sada ovaj podatak. Te pare koje su date Henkelu da proizvodi toalete za WC za 100 radnika da rade za 2 godine, mogu iste te pare da se daju, da ih dobije 800 drugih radnika, da 3 godine dobijaju bruto 500 evra, a ne 800 radnika, i da sede kući, a ne da sede kući da leže i gledaju realitije, već da proizvode hranu. A to je taman para da ima porodica ne minimalnu potrošačku korpu da plati, nego onu srednju, kako se kaže, ili veliku, i da joj ostane da možda ulaže u proizvodnju organske hrane. I da za te 3 godine dođe u situaciju da u naredne 3 godine proizvodi još više i da pokrije i ono što je dobijala ta porodica kao subvencije države u toku te 3 godine, ali to bruto, tu se plaćaju doprinose i tako dalje. Idu penzijski staž i sve ostalo. A do sledeće 3 godine da ima tržišnog viška ili da najmanje još toliko ljudi zaposle. Pa šta je sada bolje? Ali to što će oni da proizvode, to ostaje ovde. A to što će da proizvodi Henkel i bilo ko strani koji dođe sa subvencijama, on će da izvozi kapital odavde koji je ovde stvorio. Kako? On će da proizvodi te kuglice za toalete ili čokoladice, gde je davano po 120.000 evra po radnom mestu, po nekim proizvodnim cenama, nešto većim da se pokrije neki troškovi, ali bez nekog profita, a prodavaće na svetskom tržištu po pravim cenama. A imaće međuvremenu i besplatnu neku logističku podršku, infrastrukturu, olakšice da ne plaća poreze, doprinose i tako dalje i tako dalje. I gde to vodi? Vodi lažnom prikazivanju zapošljavanja ljudi. Lažnom nekom socijalnom miru unutar stranačkih lista. Ko se tamo zapošljava? Ko je dobio tih 100 radnih mesta u Henkelu? Ko je dobio proizvodnje čokoladice? Da li oni koji su bili na birovu, koji su godinama čekali posao, ili oni sa stranačkih lista, da se pokaže kako, eto, stranka upravi su stranci i vodi računa o njima? Ko? I da li je to put i perspektiva sutra Srbije? Šta kada taj Henkel, kada ti Švajcarci, proizvođači čokoladice, izađu iz Srbije? Gde će ti radnici? Nije muka za te kuglice, za osveživače toaleta. Proizvodimo ih mi u drugim firmama. U krajnjem se bez njih i može. Može se i bez čokoladice i zdravije. Ali gde će ti ljudi?
Šta ćemo s tim kapitalom? Šta ćemo s izgubljenim vremenom? Kada ćemo početi da finansiramo sobstvene projekte? Nama korisne, ne drugima. Nama korisne. Jer ta industrija je svuda nedovoljno plaćena. I onda oni idu tamo da je jeftina radna snaga. Ali prodaju na svom tržištu, na zapadnom tržištu, da je to mnogo skupo. I to ide u luksuz. U luksuznu robu kod njih. Da ti miriš u toalet. A miriš i tako i tako. Navikneš se na sve mirise. Na sve arome. Dakle, nije nam ekonomska politika dobra, to se vodi iz malog džepa, iz malog prsta, bez ikakvog plana, bez ikakvih projekata, bez ikakvog osmišljavanja, povezivanja kompletne privrede sa školstvom, svim nivoima obrazovanja i nauko, nego mi tu možemo da dovodemo ljude da vode te resore bez ikakve kompetentnosti, to nije ni bitno i nije bitno znanje, bitno je šta će neko da odluči, jedan čovjek ili dva, ili možda neka stranka. I to je sada neka perspektiva, to je bolji život i to su bolja vremena nego što je bila Jugoslavija, koja je bila ozbiljna država, organizovana država, pravno uređena država. Sve ove državice nastale na pepelu, na ruševinama Jugoslavije, ne mogu ni da ju priđu na 77 svetlosnih godina. One su neozbiljne odnosno na tu državu. Neozbiljne. Amaterske. U pokušaju. To nema nikako poređe. To ne može da se poređe. Kako se povećava kod nas broj zaposlenih? Veštački, eto kako. Daje se subvencije da dođu kolonizatori na silu da se zaposle sa stranačkih lista ljudi. Evo sada će da se, umjesto da se zaposle doktori, najavljuju se još veći epidemiološki problemi. Novi talas pandemije. Strahovito više problema će biti nego do sada, kako se najavljuje. A mi ne zapošljavamo doktore, oni odlaze u beli svet, i medicinske sestre, i tehničari, i tako dalje, već ćemo sada u Beogradu da zaposlimo 150 komunalnih policajaca. Bez toga država Srbije ne može da živi. Mi sad možda se hvalimo svetu, evo, zaposlili smo 150 komunalnih policajaca koji će da jure narod koji prodaje svoju robu, nošenu u odeću ili bilo šta oboću, da bi nešto prodao, da može da preživi koji dan još. Nema čega da živi, nema primanja. Mi smo rekli više puta, 54% penzionera izdržava i svoju decu i svoju unuku. I sada ćemo da zaposlimo 150 komunalnih policajaca. I ko će to biti? Oni koji su na birovu, gdje će biti kompetentni ljudi, koji su završili škole za to, ili opet sa stranačkih lista, pa će imati par dana neki kurs i obuku kako da nose uniformu i kako i šta da radi. To nije nikakva ekonomska politika. To nije vođenje države, ni vođenje velikog grada. Dakle, država je privatizovana. Najveći i najproduktivniji privredni sistem su naše stranke na vlasti. Najproduktivnije, najprofitabilnije preduzeće. Ovo što se govori o tom razgraničenju, o kompromisu, o svemu, već smo rekli, vodi direktno podeli Srbije, to je jako pogubno, katastrofalno, ako se to desi, Srbije sutra više neće biti i to je takva istorijska greška da će sve ono što je do sada u istoriji urađeno biti bačeno pod noge i pljunuto po našim precima, koji su milionima i milionima žrtava branili ovu slobodu, ovo što imamo. Branili ove teritorije na kojima smo. I to mi sutra želimo da podelimo u cilju nekog, eto, pokazivanja svetu kako smo mi došli do nekog rješenja kompromisnog. Nismo izgubili sve, a niti su oni dobili sve. Mi smo sve izgubili. Da damo jedno selo, mi smo sve izgubili. A oni su dobili bilo šta da dobiju. Koja je to država sveta? Da li Amerika deli svoju državu sa kriminalcima, teroristima, trgovcima ljudskim organima Amerikanaca? Da li to radi Nemačka, da li radi Francuska, da li radi Engleska? Koja država to na svetu radi? Koja? Pa da kažem, da li to radi Kina, da li radi Rusija, Indija? Koja? Da li to radi Albanija?
Nijedna država. Nijedna država na svetu. Dakle, to nije dobro rešenje, to je loše rešenje. To treba zaboraviti, to treba reći, mi imamo ustav. Svi ovi zvaničici iz Prištine kažu, mi imamo ustav, mora da se poštuje, mi imamo ustavni sud. Mi imamo ustav na papiru, imamo ustavni sud na papiru. Ustavni sud je zaustavni sud. Šta tu pored njega prođe, to je katastrofa, kada tamo ne sede pravnici. Kada tamo sede ljudi iz kafane, koji su došli tu da eto, primaju velike plate. I kako im se kaže da tako rade? Da štite one koji pljačkaju narod i državu. To je nevjerovatno šta prolazi pored Ustavnog suda. Zakon mora da se promeni. Svi predmeti koji odu u Strasbourg i vrate se da je država Srbija kriva i da mora da plaća štete, pa 50% toga moraju da plaćaju sudije koje su postupale u tom predmetu. Na svim nivoima odlučivanja. Od onog osnovnog suda, ako je bilo i tužilaštvo, do svih mogućih nivoa odlučivanja po redovnim i varednim pravnim lekovima, do Ustavnog suda. Svi, pa neki dalje odlučuju da imamo ko je taj interes da odlučuju mimo zakona, mimo Ustava, mimo pravde i istine. Ovako, ali begova slama država. I sutra, ko sad čak bude osuđena država, platit će. Odakle? Iz kase penzionera. Iz kase za školstvo, za nauku, za zdravstvo, za sport, za kulturu, za obrazovanje na svim nivoima. Odakle će da plati? Pa šta je cilj samo imati golu vlast? U kojoj normalnoj državi se bori po 4-5 kandidata za jedno mesto ministarsko? Kada je najteža, nikada teža situacija nije bila. Da li dolaze sa nekim kompetencijama, sa nekim znanjem, sa nekim referencama koje garantuju da će izvući državu iz blata ili će da sede, da uživaju, da glume vlast, da koriste svoj položaj za dodatne biznise, a jedan čovjek ovako inako odlučio o svemu, on prima kompletnu odgovornost na sebe. E, njega ćemo da hvalimo, dobro radi i tako da i tako. Mi ovako inako ne znamo ništa. U kog vođu nekog resora možemo da se zakunemo da radi odlično. I da to pravi i da u ovom momentu nema bolje. Nema toga. Naprotiv, možemo da kažemo mnogo toga što ne ide u prilog pohvala, nego kritika, teške kritike. Taj sporazum koji je napravljen oko migranata, koji se još uvek na neki način drži pod velom tajne, bivši ministar inostranih poslova Austrije ga je na neki način raskrinkao i rekao da smo prihvatili da se one koje oni vraćaju, koje neće, koje se njima ne sviđaju, koji su ekstremisti, za koje imaju dokaze da su počinili brojna zverstva, da dolaze sa raznih ratišta i tako dalje, vraćaće u Srbiju. I to će Srbija za neku paru da primi. To je velika greška. I kada sve ovo što se događa, o čemu pričamo, govorimo već više emisija, ovim problemima posebno, mi pokušavamo da vidimo šta govore drugi, pa čujemo tolike pohvale, onda moramo da se zapitamo ko se to sam hvali. Ko se sam hvali? Ili da ga hvali neposredno okruženje. A koga hvale? Oni sa strane. Koji vide šta se radi, koji to doživljavaju, osjećaju. A ko se hvali kada se rezultati ne vide, ne osjećaju, osim u pričama, u bajkama, na bilbordima, i na papiru. Da li smo nekad o tome razmišljali? Ili nam je sve jedno? Najopasnije pitanje je upravo to da li ćemo i na koji način raspodavati naše prirodne resurse, u čije ciljeve interese, da li ćemo Srbiju podeliti ili ćemo je sutra po pitanju naroda učiniti neprepoznatljivom zamenom naroda. Evo da istaknemo još jednu stranačku firmu, to je javno komunalno preduzeće Beogradski metro i voz. Dakle, pazite, metro još nemamo, firma postoji, imaju, kažu, prosek plata minimum 1000 evra. Jako lepa primjena, ko je tamo došao, s kojom strukom, koje fakultete, škole je završavao, ako nisu sa stranačkih lista, ovako niko nemaju šta da rade, ne postoji metro. Ali oni zvanično obavljaju delatnost od opšteg interesa za grad Beograd. Dakle, ko je taj opšti interes za grad Beograd? U oblasti gradskog i prigradskog kopnenog prevoza putnika. Šta oni prevoze ako nemamo metra?
Kaže, delatnost preduzeća obuhvata poslove pre svega oblasti organizovanja i obavljanja stručnih poslova na izgradnji, šta grade, održavanju, šta održavaju, rekonstrukciju, šta rekonstruišu i zaštiti infrastrukture metro sistema u gradu Beogradu. Gde je taj metro, a šta oni rade? Organizovanja i upravljanja saobraćaja vozova u metro sistemu, gde su ti vozovi u gradu Beogradu, kao i nabavke i održavanja voznih sredstava. Šta su nabavili, koliko, gde to stoji, ko to servisira, održava, kad oni onu stanicu Prokop ne mogu 25 godina da završe. Što drugi rade za mesec dana. I tako da i tako. Dakle, pruža usluge između ostaloga organizovanju stručnih obuka i definisanju bezbednosti procedura. Dakle, mi ćemo sada da organizujemo obuke, da plaćamo debelo predavače za nešto da će da bude možda za 20-30 godina ili nikada. Ali pare tamo ogromne odlaze. I mi kažemo, evo, zaposlili smo toliko ljudi. Pa šta ste zaposlili? Koga ste zaposlili? Sa biro rada ste doveli stručnike za metro poslova. Gde su se školovali za to? 340 i nešto miliona evra se mesečno krade, pljačka, otima od penzionera. Rasprodaje se njihova imovina. A penzioneri su najverniji glasači. I kada neko kritikuje, oči će da mu iskopaju. Ali kritikuje za dobrobit svih, za dobrobit naše dece, naših unuka, pravnuka, čukunuka. Mnogih neće ni dočekati. Dakle, sa tim parama koje se pljačkaju, koje čitav život neko izdvaja da bi živao mirno u trećem dobu, a ne da sa već pokradenom, upola manjom nego što treba da bude penzijom, izdržavaju se i decu i unuke jer nemaju posla, jer nisu na stranačkim listama. Neće nikome da ljube skut i noge i da mu ližu đonove. I mi ćemo da se hvalimo kako smo zaposlili ljudi. Kako je to rešavao? Nešto se mrda. Šta se mrda, bre? Već smo rekli, to je kao ono kod lete krokodili, ali vrlo nisko. Ali lete je naredio tako pretpostavljeni. Rekao da lete i oni lete, ali ne vidi se baš, ali lete. Treba imati specijalne uređaje da to uočiš. Dakle, računaju se oni koji su radili 2 sata negde po ugovoru o delu, zaposleni. U prosek plata se uzima samo onaj koji je dobio platu u tom mesecu, onaj koji nije dobio, a takvih je mnogo, ne ulazi u prosek, jer to bi znatno smanjilo prosek. Dakle, statistika je čudna. I mi smo na osnovu statistike lideri u Evropi i u svetu, to je smo jurije. Kad oni čitaju u našoj štampi da smo lideri u Evropi i u svetu, to je ekonomije po mnogo čemu. Evo ovih dana se hvale naši najviši državni funkcioneri da smo u odnosu na region, na sve države bivše juge, na države u okruženju, tu je veliki broj njih i u Evropskoj uniji, u velikoj prednosti u odnosu na broj testiranih ljudi na COVID-19. I to se čekaju rezultati, to je matane kvote, kladioničarske se organizuju, da li smo u prednosti, koliko prednosti imamo, koliko smo više testirali ljudi, da su ti testovi pozvani, to nije bitno. Ali daj jednom da čujemo poređenja sa drugima, koliki je kod nas bruto društveni proizvod po glavi stanovnika. Po glavi stanovnika. To da čujemo. Da čujemo koliki je ukupni izvoz, koliki je uvoz. Da čujemo koliko je bilo zaposlenih pre 40 godina, pre 50 godina, koliko sada. Koliko pre 10 godina. Da čujemo podatak koliko je bilo zaduženje Srbije pre 5 godina, pre 10 godina, pre 20, 30, 50 godina. Pa sada je 15 puta veće zaduženje. Kako možemo bilo čime da se hvalimo? Tada je sve bilo naše. A sada više i ne znamo šta je naše. Mi čak tretiramo danas prodaju privatne imovine na Kosovo i Metohiji kao prodajom države. I ako svi prodaju svoju imovinu, tamo više nema Srbije. Tamo ništa nije naše, mi tamo nemamo ništa. To nema veze blage sa životom. Dakle, naša najgorućija pitanja su opstanak Srbije, dakle, podela bilo gde, bilo kom mestu, to je uvod u nove podjele i konačno raspad i rasplod Srbije. Drugo pitanje je migraciona politika koja je izuzetno loša, koja je kolonizatorska, koja je pogubna i vrši zamenu naroda. I
Treći problem je od tih krucijnih problema da se Srbija i unutar ovog dela većinskog rasprode. Da se rasprodaju svi prirodni resursi. Rudnici, oranice, izvorišta voda, javna preduzeća, banke, kapital naše rasprode. Dakle, to nigde ne vodi osim u kolonizaciju, dobrovoljnu i ropstvo. Da budemo pod stranim gospodarima. Da živimo mnogo gore nego što se živalo u Srbiji pre 200 godina, pre 300 godina po Turcima. Pa da li to možemo i smemo da prihvatimo zbog budućih pokolenja? Nas danas ima, sutra nema, posebno ovi omladinci 65 plus pa na godinu. Ne sme to da se dozvoli. Rama nam kaže, pošto mi moramo da prihvatimo sada, obavezali smo se izgradnju železnice i autoputa i da podižemo kredite za to, da će to dovesti Kosovo do Drača, da će Luka Drač biti kosovska luka, da se ukidaju granice između Kosova i Albanije, znači on najavlja Veliku Albaniju i Veliko Kosovo, a Srbija jedino može da prizna nezavisnost. To je nama jedino što nam ostavlja Rama, što nam ostavlja Hoti i što nam ostavljaju svi oni koji su rasturili Jugoslaviju i rasturili Srbiju. Čak su usvojili deklaraciju o asocijaciji albanskih opština na jugu Srbije, Bujanovac, Medveđa i Preševo, i na taj način nekako žele da naprave pandam zajednici srpskih opština, što nema blage veze sa životom. I u cilju ekonomske i druge kulturne pomoći tim opštinama gde je većinski život albanski. A prošle godine je upravo Priština dala pomoć tim opštinama u visinu 40.000 evra, a Beograd dao u visinu 2,5 miliona evra. Ali oni govore kako, eto, to je njihovo i mi možemo, ako hoćemo da dobijemo 2-3 sela tamo nekad na Kosovo i Metohije, da im damo ove 3 opštine. Da to bude ko razmjena teritorija. Znači, definitivno gotovo Kosovo je ko država nezavisno i možemo samo neki deo teritorije da razmenimo. A nema reći o tome da se poštuje Ustav Srbije i njen teritorijalni integritet. O tome nema govora. O tome nema polemike. To je završena priča. Pa nije završena priča, niti će ikada biti. Ne može niko da nam govori ne sme da bude zamrznuti konflikt, moramo da podelimo Srbiju. Ne moramo. 350 godina smo bili pod Turcima, pa je rešeno. A šta to neko hoće da reši sada, šta? Da sebi diže neki spomenik. Kakav spomenik? To može bude samo loš spomenik, koji nikad neće opstati. Izdaj i vele izdaj. Nikako drugo ne može biti tretirano. Najgoruće je to pitanje jednostavno opstanka Srbije i evo tu hoćemo da čujemo i neke u originalu reči kako govore oni koji i trebaju da govore na tu temu. Što se tiče 100.000 izbjeglica i Bodikovom žicu koju svi postavljaju i da li će neko nama da vraća izbjeglice, mi i žicu da podižemo, nećemo. Imamo uvek dovoljno resursa, dovoljno snage kao država da na pristojan, tolerantan i solidaran način primimo te ljude i verujem da ćemo kao i do sada umeti da osvetlamo obraz Evrope, ne samo Srbije, i ne želim da učestvujem u pričama kojima bismo plašili naš narod na bilo koji način, jer do sada nikakvih problema nismo imali. Dakle, od silnih priča kako će neko da nam ostavi 400.000 ljudi, da ne znam čega, do sada smo imali samo poštovanje tih ljudi i ti ljudi će jednog dana pričati priče o Srbiji, možda će neko od njih i doći u Srbiju da živi, neko ko će da postane veoma uspešan, i to je dobra i važna stvar za nas. Evo vidite, nema potrebe da se kaže brinemo, ako dođu mi nemamo nikakve probleme, ko to nema nikakve probleme? Ko to nema nikakve probleme? Ajde neka se jave ljudi iz Šida, iz Obrenovca, iz Subotice, iz raznih krajeva Srbije, da li imaju neke probleme sa njima i šta to znači da ih sutra bude 10, 15, 20, 50 puta više? Šta to znači? Kako mi možemo da se dokazujemo pred Evropom za nešto što njima ne odgovara, što se njima ne sviđa i zadrže neke kadrove, zadrže neke ljude u koje mogu da imaju poverenje, a vraćaju se one koji su se dokazali, pokazali, imaju podatke o njima
da su bili na ratištima, da su ekstremisti, da ne misle dobro. Posebno oni koji dolaze bez porodice, vojnici, pravi vojnici. Šta, oni će ovdje da oru i da kopaju i da nam proizvode prazivo ili sremuš ili peglane kobasice. Da idu u Pirot i da uče da prave i da nam prave za izvozni brend peglane kobasice. Šta dalje na ovu temu se govori? Ovo se naravno tiče i migratornih kretanja, ne želim da vam kažem da naše analize pokazuju. Analize urađene su najstručnijim ljudima u ovoj zemlji i iz inostranstva. Da ćemo mi, što se migracijenog salda tiče, negde 2028. do 2030. napraviti takozvani nulti migracijani saldo. Da ćemo imati jednak broj emigranata, dakle lica koje napuštaju našu zemlju, i jednak broj imigranata, lica koje odolaze da žive u našoj zemlji. Posle 2030. imat ćemo veći broj imigranata nego emigranata, što je jedna od stvari koja može da pomogne u opstanku Srbije. Ono što je veliki problem i što se nameće kao ključni problem za sve nas, a vratit će se potrebno političko rešavanje problema odnosima Beograda i Prištine, to jeste broj novorođene dece. Mi nećemo da imamo ekonomsku snagu, smejali su mi sa mnogim različitim konferencijama za novinare. Mi za 2 i 3 godine ćemo morati da ulozimo radnu snagu. Evo vidite, poštovani prijatelji, dakle, do 2030. godine bit će jednak izvoz kadrova i uvoz migranata. A to je negde 50.000 radno najsposobnih godišnje trenutno odlazi iz Srbije. Dakle, mi ćemo da ih školujemo, to negde košta je, u jednoj emisiji smo govorili oko 2 milijarde evra, da im kažemo, evo, mi vas školujemo, ulažemo 2 milijarde evra u izgradnju Nemačke, Švajcarske, Austrije i drugih država, Amerike, a mi ćemo da uvezemo jeftinu radnu snagu, neškolovanu, migrante sa ratišta, da nam rešavaju pitanje nataliteta. I to će jedino da spasi Srbiju. Pa da li je to ozbiljna politika? Da li to ozbiljno možda čujete u bilo kojoj drugoj državi? Da će oni da nas spase državu? Da će oni da nam reše pitanje nataliteta i radne snage? Da li je to ozbiljno, ljudi? Pa mi ne smemo da zatvaramo ni uši, ni oči, niti da vežemo jezik za zube da ne može ništa da kaže. Dakle, moramo na ovu temu da diskutujemo. Dakle, nema nikakvih mogućnosti ni potreba da se vrši zamena narodu Srba. A posle 2030. godine, tak će biti veći priliv. Pa pazite, 10 godine do 2030. Pa samo po 50.000 ljudi, to je 500.000. A posle toga još i više. Zamislite u 10 godina koliko će oni između sebe da povećaju natalitet. Znate koliko će biti za 20-30 godina? Više nego svih ostalih građana Srbije. A šta ćemo tada da radimo? Da se ponovo kompromisno dogovaramo i razgraničavamo. Da kapituliramo i pred onima koje smo primili da nam reše pitanje nataliteta. Pa ako nam rešavaju pitanje natalitete radne snage, pa izvolite, vodite skupštinu, vodite vladu, vodite resore, vaši su rudnici, sve je vaš. Došli ste, uradili ste po našem planu šta je trebalo, a sad radite po vašem planu šta hoćete. Dakle, to je potpuno neozbiljno. Evo, čime se to pravda? Ja danas ne bih decidno na to pitanje odgovarao, zato što se moj stav po tom pitanju razlikuje od svih vaših i od svih građana Srbije, 99% građana Srbije. Pazite, neće predsjednik da razgovara o tom pitanju migranata, jer se njegov stav razlikuje od stava 99% građana Srbije i svih tu prisutnih gde govore. Da li može bilo ko u svetu, u bilo kojoj oblasti, u nekom najmanjem preduzeću, u državi, o bilo kom pitanju, da kaže, od nas 100, samo sam ja za ovo, vas 99 niste, ali bit će po mom. Neću sa vama o tome ni da razgovaram. I to je demokratija. I to je boljitak. I to je budućnost. Kako je to moguće? Ovo ne govori neko ko je nekompetentan
da o tim pitanjima govori. A da li može na ovaj način da govori i da to bude prihvaćeno, da to pije vodu? Mi smo dobro tu celu krizu, dobro smo rukovodili tom krizom. Voleo bih da smo neke poteze napravili drugačije i ja nemam tu vrstu straha od migranata kako imaju svi drugi u našoj zemlji, iz meni nepoznatog razloga. Da li, poštovani gledalci, slušalci iz Šida, iz Obrenovca, iz onih mesta gde smo govorili, Subotici i tako dalje, Beograda, imate neke probleme? Da li imate neke primedbe? Ili je sve to okej? Okay? To su nekima zapaljene kuće, obijena auta, obijene kuće, stanovi, vikendici. Dok su bili u kućama, upadali unutra, otimali, pljačkali i tako dalje. Da li je to okej? Okay? To vama ne smeta? Loših ljudi, ima ih isto koliko i kod nas. A, ima i kod nas. I sve. Mogli smo to... To smo jedno. ...u početku te migracijone krize na još bolji način da iskoristimo, ali zahvaljujući našem delimičnom ksenofobičnom odnosu i rekao bih da uvek tu krivicu prebacim na sebe, a ne na, i na nas, a ne na... To je ksenofobija. Ukazivati na probleme i na buduće probleme. Mogli smo da imamo više dobrih stvari od toga i... Da, šta, natalitet. Nije. Mogli smo još da imamo 1000 dece, 15 hiljada dece njihove. Problem je u budućnosti što se njihove dece tiče, oni koji ostaju, školovanje, zna se, sva prava, oni koji hoće da postanu građani Srbije. To ćemo mi da plaćamo, nema problema. Mi sa tim pod određenim uslovima. I onda ćemo da ih napravimo da ih prihvati Zapad, ovako ih neće prihvatiti. Izgubit će 15 miliona stanovnika u narednih 30 godina. A ovako neće da izgubi 15 miliona stanovnika. Veoma mudro vodi svoju zemlju i ne povodi se, i ne vodi se, a da ne pričamo o radnoj snazi, da ne pričamo o ekonomskom rastu i o svemu drugom. Vrlo mudro je vodila svoju zemlju, mnogo mudrije nego svi mi, koji smo se pravili pametni i gledali samo da nekog išutiramo iz svoje zemlje. Evo vidite, kaže naš predsjednik da je mudra politika Merkelove, da će ti 15 miliona radnika što će nedostajati rešiti migrantima. I to je mudro. To nije mudro, to je glupo. I to su Nemci otkrili tu glupost. I zato su našli mudri, pametne Srbe da prime sve te koje oni neće da prihvate i koje neće da prime. Oni će primiti među njima stručne, određene kadrove. I među njima ima kadrova. Ima i oni koji znaju da rade, koji su učili škole, koji nisu ratovali. Ali sve one druge sa ratišta koji dolaze kao vojska da prave neke druge vojničke probleme, oni će da vrate. Gde? U mudru Srbiju i pametnu koja će tako da reši pitanje nataliteta i radne snage. Da li je to jedna ozbiljna državnička politika? I da li ta odgovornost podrazumeva da ne moramo da imamo vladu, da ne moramo da imamo skupštinu, ali ćemo dobiti jednog košarkaškog trenera plus. Ostvarit ćemo se životni dečački san. A to je za sreću i dobrobit Srbije i njenih građana. Vlada može da sačeka. Ona nije bitna, jer sve radi ovako i onako jedan čovjek. Ovi nisu potrebni i da nisu dobro rešenje. Ni za koga. Ne pa se sada. Ovo sada što ćemo da čujemo je govoreno pre 4 godine. Da nisu dobro rešenje, ni za koga. Ali nemojte da nas terate da moramo da kažemo da više ni jedan ne može da uđe na teritoriju Srbije, prosto. Pajse, odjedan put, evo, pre minut smo čuli da je to mudra politika, Merkelova je mudra, a pre 4 godine je govorio da je to nemoguće, da to ne može da se prihvati, da to jednostavno ne može niko da nas natera, jer ne činimo sebi dobro. To mora da reši Evropska unija na svojim granicama. Ne može Srbija da bude prva i poslednja odbrana Evrope. Dakle, to neko mora da reši na granicama Grčke i Bugarske. To su zemlje Evropske unije. I nismo mi
zahvalni smo za svaki dinar koji smo dobili od Evropske unije, ali one su Grčkoj dali 165 miliona evra, nisu Srbiji. Dajte, vidite kako i na koji način te probleme možemo da rešimo. Prosto, mi hoćemo da prihvatimo svoju udeo odgovornosti. Solidarnost, humano lice smo pokazali, pokazat ćemo uvek. Mi ni danas ne dozvoljavamo da bilo ko bilo šta učini protiv tih ljudi. Mi smo dozvoljeni da se vodi kampanja protiv njih, bez obzira na incidente koje su postojali. Čini mi se da je to pristojno, racionalno i normalno ponašanje. Ali mi ćemo svoju zemlju znati da zaštitimo, to je ono što mogu da kažem. Evo vidite, šta se to promenilo u 4 godine? Dakle, tada je Evropa morala da reši ono što je sama zakuvala i države članice NATO pakta koje su izazvale tamo sukobe na raznim delovima sveta i sada pokrenula migraciju, čak je plaćeno da idu u migraciju, jer vidite ko ide, ide vojska iz nekih drugih pobuda, jer mnogi žele zlo celoj Evropi, da se tu stvori neka nova islamska država. I pre 4 godine je jedan premijer, čuli ste koji, govorio kako je to nemoguće, Evropa to mora da reši, ali ističe, eto, Grčkoj se dali pare, to mora nekako da se reši. I sad od jedan put možemo da primimo 50.000 godišnje. Možemo da primimo i više miliona. Pa o kojim se parama to radi? Gde su te pare? Zašto su date te pare? Kome su date te pare? Da li su ušli u budžet? Ili ćemo mi da plaćamo njihovo školovanje, zdravstvo i tako dalje i da ih pripremimo da onda mogu školovani kao kadrovi da odu u Evropu? Da li mi shvatamo o čemu se radi? Ovo je govoreno pre samo 4 godine. Mnogo se toga promenilo. Ne znamo šta. Evo i još nešto. Dakle, mi ćemo da pratimo ono što će da rade evropske zemlje, ali ako neko misli da je moguće da mi budemo mesto na kojem će da bude 2 miliona ili 3 miliona izbjeglica, to nije realno. To naše tim se ne su se dovoljno da takav scenarij ne bude prihvatio. Premijer Vučić je naglasio da će Srbija, Evite, to su eto susjedne države, čuli smo ovo od pre 5 godina, da ne može da se prihvati neko tako rešenje. I sad dođi dan pot, videli se kako se ono menja, već se za godinu dana posle toga spominju pare, a sad može da bude nekoliko miliona. Šta se to promenilo? Šta se, poštovani gledalci i slušalci, promenilo? I gde će onda da idu građani Srbije ako ovdje bude njih nekoliko miliona? Šta da radi? Ko će njih da zaštiti? Vidite, čitava vojska je maltene dignuta, tu ih sad ima par hiljada, 7, 8, 10 hiljada ih možda ima sad u Srbiji, kada su se u 2 centra kolektivna pobunili, jer nisu hteli da budu u karantinu i ostalo, morala je da bude data borbena gotovost, podignuta vojska, da su potrebi vojska da čuva. Nije bila sposobna za to ni policija. A šta kada ih sutra bude nekoliko stotina hiljada? Koja vojska? Ako mi imamo pod oružjem 9.000 ljudi na celoj teritoriji Srbije, ko će da čuva granice? Ko će da obezbeđi objekt? Ko će da budu u stalnom dežurstvu? Operativnom dežurstvu? Ko? Ovi koje ćemo da zaposlimo, dajmo im državljanstvo, da budu glasači i da im ustupamo Srbiju. Hajde sada vidim sve te koji su velike hvalospeve ispevali, ispričali, da objasne šta oni misle o svim ovim pitanjima o kojima smo danas govorili. Da li je to ozbiljno i da li to može tako da prođe? Evo, neki dan je naš predsjednik, upravo namo treba će nam policija, završila je nova školska godina i nova generacija izašla i evo šta je njima između ostaloga rekao, ne možemo da čujemo sve. Evo vidite, znači, ima u Srbiji ljudi koji će da kritikuju, da traže nešto od policije, a ne znaju da pokažu na karti gde je Kosovo i Metohija, kažemo, ne Kosovo.
Ali ima nekoga među vama koji sada ovo pratite i gledate, ko ne zna gde je Kosovo i Metohija? Ko ne zna na karti da pokaže gde je Kosovo i Metohija? Koliko puta smo čuli da ne znamo ništa da radimo, da trebaju drugi da nam pokazuju? Pa smo doveli ljudi iz pustinje da nas uče kako se orunje, prodali im PKB. A oni to rasprodaju kao građevinsko zemljište po 8 puta većoj ceni. Ali mi smo mudri, mi smo pametni. Jer to država nije mogla da pretvori u građevinsko zemljište, našli smo sada neku privatnu firmu, to je njeno, ona je to kupila za džabalesku, koja to može da pretvara, i sada ćemo po 8 puta većoj ceni da kupujemo od nje građevinsko zemljište. I ne da vratimo pare koje su dali, nego da zarade 7 do 8 puta. A kome idu te pare? Kome idu te pare? A za to vreme, mirno, bez posledica, pljačkamo iz kase penzionera 340 kusur milion evra mesečno. 4 milijarde evra godišnje. Bez ikakve posledice. A ne, najverniji glasači su upravo penzioneri. Penzioneri. Dakle, možemo slobodno reći da ovaj sporazum o migrantima trojanski i da ćemo sami legalno da primimo te trojance koji će sutra da preuzmu kompletnu vlast i situaciju u Srbiji. Da će biti građani ove države, to će da nam rešavaju pitanje nataliteta, svog nataliteta. Mi ćemo jednostavno da se izgubimo i nestaćemo mnogo brže nego što su oni to mogli i da planiraju. Dakle, evo, poštovani gledaoci i slušaoci, mnogo je tu pitanja, mnogo nepoznanica, verovatno će biti još tu prilika da na tu temu razgovaramo i sada bismo zaključili kao i uvek samo s onim šta se to dogodilo ovih dana. Pa smo uzeli, eto, par najosnovnijih stvari. Prvo, 1. oktobar, to je Međunarodni dan starih ljudi, evo, danas je 3. ja čestitam svima i želim da dožive duboku starost, da dožive svoje čukununuke. Ja ne kažem stariji ljudi, nego kažem omladinci, seniori. 3. oktobra 1929. Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca preimenovana je u Kraljevinu Jugoslaviju, a državna teritorija podeljena na 9 oblasti Banovina, koje su imale imena poreklom. I bolje da je tako i ostalo. I da su ostali srezovi. Ovo što je urađeno od 1945. to je strahovito velika greška. U dobroj nameri da se neguje bratstvo, jedinstvo i tako dalje, napravljena je mina, zmija je sačuvana u nedrima, koja je u jednom trenutku postala glavna, postala alava, koja je dobila velike zube, ispunjena otrovom. I ta zmija je uništila Jugoslaviju uz pomoć para sa strane. Onih koji su još pre 50 godina napravili plan da unište Jugoslaviju, a zatim i Srbiju, a to je Nemačka. Tu su se priključili onda i Englezi, i Francuzi, i Amerikanci, ali plan potiče iz Nemačke, u kojoj se danas kunemo da su nam veliki prijatelji. 2010. godine 3. oktobra patrijarh srpski Irinej je ustoličen u Pećkoj patrijaršiji, evo 10 godina. 1990. su ujedinjene obe Nemačke, evo 30 godina od tog trenutka, i tada su se one, Boga mi, i usmerile na razbijenje, rasturenje Jugoslavije, one države koje je zagorčala život u dva svetska rata i sprečila da pokore svet. Jako brzo su odreagovali. Sveti pravoslavne crkve na dan 3. oktobar, sveti velikomučenik Jevstatije, sveti Mihajl Knez i Teodor Boljarin, prepodobni mučenik Ilarion. 4. oktobra 2000. Ustavni sud Savezne republike Jugoslavije poništio je predsjednički izbor održan 24. septembra, na kojem je kandidat opozicije Vojislav Koštunica navodno pobedio kandidata Socijalističke partije Srbije i dotadašnjeg predsjednika Slobodana Miloševića. Na poziv DOS-a 5. oktobra je počeo kontrarevolucionarni skup pod barjakom Cije i Arčibalda, operativca Cije. I taj pučistički i rušilački puč je organizovan 5. oktobra. A 6. oktobra u cilju očuvanja građanskog mira, jer je pretio građanski rat, jer plaćenici su bili plaćeni da izazovu građanski rat i krvoproliće, Milošević je priznao poraz. Lažno je priznao poraz.
ali da se to ne bi razotkrilo, zapaljena je Skupština, zapaljeni su svi materijali izborni, da to ne može da se proveri, i on je isporučen ubicama malih milica, trovačima Srbije, rasturačima Jugoslavije i Srbije, pljačkašima Srbije, onima kojima su trgovci ljudskim organima Srba veliki prijatelji i braće, kojima prave državu u srcu Srbije, u njenom najduhovnijem, najsvetijem i najbogatijem delu. Dakle, evo, to smo izabrali za danas. Nadam se da će biti dovoljno sve ovo o čemu smo danas govorili, da malo razmislimo i da vidimo šta nam je začiniti, jer sigurno je, ne sme da se dozvoli komadanje Srbije, ne sme da se dozvoli raspadaje Srbije i ne sme da se dozvoli zamena naroda Srbije, zamena naše dece sa tuđom decom, ratnicima sa raznim ratištom. Ne sme. Ako mislimo dobro našoj deci i našim pokolenjima budućim, ako ne mislimo i ako nemamo buduće pokolenja, pa nas ništa ne interesuje, onda je to neko drugo pitanje, ali tako trebamo i da se izjasnimo. Jer mi rezervne države nemamo, niti će nam je neko dati. Nigde na svetu ne daju novu državu, kao što želimo mi da damo teroristima, kriminalcima, trgovcima, ljudskim organima Srba državu u srcu Srba. Nigde. Hvala na pažnju. Srbija među šljivama. Srbija među šljivama. Srbija među šljivama.